popeli smo ga visoko i sad me mrzi da ga skinem i da ga isključim. Dakle, na kraju videa ću malo žvakati nešto za one koji su to tražili. Znači, ja sam kosu samo oprala i to regeneratorom. To je ono što često radim sad u poslednje vreme, zato što pokušavam da sačuvam kosu da ne izgori, da se ne isuši na suncu, jer je blajham naravno. Tako da, eto, uz neki mali možda update, trudit ću se da vam dočaram neke trigere i nadam se iskreno da ćete uživati. Stavila sam i minđuše iz onog čuvenog unboxinga divnog od divne Aleksandre. Tako da, eto, nadam se da sam se malo upristojila. Dakle, za početak imam ovde jednu kutiju, ali malo drugačiju. Ovo je kutija sa teniskim lopticama, verovatno to i znate već. Ovo su Wilson loptice. Mi smo je uzeli pre par dana, smo bili na tenisu, mislim, koliko se to može zvati tenis, ali obećali smo Lakiju da ćemo mu malo sparingovati, tačnije više suprug nego ja, ali malo smo se zmenjivali. I onda smo morali, pošto smo poneli i naše neke rekete i oni su onako skroz, znači oni grifovi, kako se kaže, grip ili grif, nisam sigurna, su se totalno isanđali, da tako kažem. Morali smo da zamenimo, pa smo usput uzeli te trake, i nove loptice, ali pošto smo iznajmili teren na kome su imali loptice, nismo ove ni koristili na kraju. Tako da su ove ostale neotvorene. Pa sam ja pitala Lakija da mi da, naravno, za video, da ja se samo grebem. Naravno, nemaju oni ništa protiv kad se tako grebem za video. I onako neću ništa da im radim, majke mi. Samo sam mislila da će možda biti divli da otvorim s vama zajedno kutiju. Ovdje ima 1, 2, 3 loptice. Mi ponekad i u dvorištu odigramo malo tenis, sparingujemo malo Lakiju, jer to je njegov jedini omiljeni sport. Kao mali je trenirao i vodili smo ga i na turnire dok smo mogli finansijski da izdržimo.
I onda smo mislili, ajde usput da iznajmimo teren za tenis, a možda usput i da se okupamo. I uspeli smo sve to. To znate ako pratite na Instagramu. Znači, mi smo na Bežani igrali tenisa, na Adi smo se kupali. Ali bila je smiješna situacija. Devojke koje rade na tom teniskom terenu su nas gledale kao da smo pali s Marsa, pošto smo valjda u 2 sata po onoj najvećoj vrućini igrali tenis. Možete misliti koji smo mi zaluđenici. Ali dobro, to je samo sat vremena, nismo nešto puno, ali boga mi, meni je bilo vruće dosta. Ja sam se brzo umorila, tako da mi je posle jako prijalo kupanje na Adi. Skreč. Pa kad već nismo otišli na more, onda kao daj bar da radimo sve ono što želimo. Tako smo se ovo leto najviše ponašali. U skladu s tim smo se najviše ponašali svi. Čak možda suprug i ja više nego deca, pošto deca su nekako previše se zatvorili u kuću. Meni se to ne sviđa. I mom suprugu, i onda mi čak i kad neće oni da idu nigde, mi idemo. Doduše oni idu sa svojim drugarima, ali kad neće s nama da idu, mi se ne ustručavamo da odemo i sami negde. Tako da nam baš ne propadne leto skroz. A zaista ovo leto je toliko vruće da je prosto nepodnošljivo koliko evo meni lično jako fali kupanje i plivanje, generalno plivanje najviše. Znači ne kupanje, to mislim možete i u Kadi da se kupate, ali plivanje mi jako fali. Uvek sam voljela da plivam i obožavam vodu i mene voda leči. Ne mogu da vam opišem koliko se dobro osjećam u vodi. Znači obožavam da plivam i to je ono što mi baš leči dušu pored ASMR-a. Mogla bih po ceo dan da budem u vodi, bukvalno, samo da mi nije hladno. Tako da je meni jako prijelo svo ovo kupanje. Dobro, mi smo dosta istraživali, kao što ste videli, bili smo u Petnici, bili smo na Srebrnom jezeru, bili smo na Adi, bili smo na Zabelskom bazenu, to je ovde blizu, na kraju, mislim, Požarevca, pošto je gradski bazen požarevački dosta mali i uvek je gužva i mene to nervira, ne možeš nikada nađeš ležaljke. Onda smo išli na taj Zabelski bazen. Tamo opet možeš da nađeš ležaljke, ali tamo je katastrofa isto. Definitivno Petnica je postavila ogromne
samo da uđeš i da stojiš i kad izađeš tamo ako nisi našao ležaljku možeš da se slikaš, znači katastrofa je. Ne znam da li ste nešto čuli ovde od mene, ja probljam, ali skreću. Ajde da probamo ovo sad. Ja sam našla kod Kineza ovu kao neku penu kao za modeliranje, kao nešto kao slime, ali nije slime, ne znam, roze je. Pa sam mislila da se s tim malo igramo. Sad ću i nju da otvorim. I ja stvarno ne znam da li će nešto moći da se uradi s njom, zato što vidim da je dosta je nekako kao otopljena. Jao, pogledajte kako ovo izgleda. Znači, ja sam se već umazala. Već sam se umazala. I ovo čini mi se baš kvalitetno. Ali to sam videla u Valjevu i morala sam da isprobam u videu. Lepi mi se za nokte. Zašto? Ali baš je zanimljivo. Ovo je anti-stres. Samo što se ne razvlači nešto preterano. Meni je ovo zanimljivije od slajma, samo što možete ovako po rukama. Naravno preporučujem da operete ruke posle. Pogledajte.
nikad pre nisam mogla kad on ide u treću smenu da spavam lepo, ne znam zašto, jednostavno tako od početka. I ovo mi nekako palo dobro da uvek snimam video kad on ide u treću i obično se trudim da kad je on treća smena da tad 2/3 radi i onda ja te 2/3 iskoristim
sad trebalo da izađu iz videa, zato što ja ovdje držim marshmallow. Dakle, marshmallow. Nema ga još puno, ali mislila sam da malkice jedem marshmallow. Ja ne znam da li će to nešto da vam znači, ali evo probat ćemo. Dakle, evo ovako izgleda. Ne znam da li se nešto čuje. Ovo je onaj američki marshmallow i ja sam onaj što se kupuje u Lidlu. Rešila sam da zbog vas prekinem danas moj režim ishrane. Ja sam probala čak i da ga onako kao roštiljam, ja. Mislim, ništa posebno, malo se onako kao istopi, ali ništa posebno, stvarno. A nije ni puno sladak. I to je, mislim da čak nema ni mnogo kalorija koliko sam gledala, mada nisam sigurna. Ja ovoga mogu da pojedem ne znam koliko, a da bude da nisam se zasladila. Evo još jedno i stvarno dosta je, mislim stvarno. Čak i ako je zbog vas dosta je. Evo još jednu samo. Samo još jednu je gotovo. Eto, dragi moji, nadam se da ste uživali u ovom pomalo neobaveznom videu. Nadam se da sam uspjela da vas umirim i opustim u ovim vrućinama. Nadam se da ste zdravi, nadam se da ste srećni, nadam se da se negde
uživate